Gospodine Coliću, pošto iz kabineta gradonačelnika nema novih informacija kada je u pitanju rad hidroelektrane i uopšte cela ona problematika oko Nišave s početka godine od kako je sve to krenulo, bilo bi dobro da građani znaju da li ste iz Ministarstva energetike dobili odgovor. Ono što su nama odgovorili to je da je ministar Zorana Mihajlović sa interesovanjem primila naše i vaše pismo i da je prosleđeno nadležnom odeljenju. Da, ono što ja imam pred sobom, to je znači javno preduzeće Elektroprivrede Srbije i direktor gospodin Milorad Grčić odgovorio na naš dopis koji je bio u nekoj sadržini da mi uopšte ne zalazimo grad, niti imamo prava da zalazimo, a sa druge strane i verujemo da hidroelektrana radi po propisanim režimima i sa propisanim dozvolama. Naš dopis je ipak išao u nekom drugom pravcu da na dobrobit svih nas u Pirotu, a naravno i javnog preduzeća koje ima svoju delatnost, nekako se režim uskladi kako bi Piroćanci mogli da se kupaju u ovim toplim danima i rekreiraju na Nišavi. I ovom priliku želim da naglasim da sam veoma srećan da sam u subotu i nedelju, znači juče i prekjuče, video kupače na Nišavi kako se nesmetano kupaju. A drugi deo dopisa je bio vezan za akumulacioni bazen, odnosno pirotsko kupalište. E sada, tu je bila priča oko toga kako je grad Pirot, kao što sam i u prethodnoj izjavi vama naglasio, da mi smo zainteresovani da to naše kupalište, odnosno kompenzacioni bazen 2, kako se on zaista zove, grad Pirot preuzme na duži vremenski period. Zašto je duži vremenski period važan? Zato što to neko treba da pošljunča, treba da se okosi, treba da se napravi tender za preduzetnike koji radi tamo, treba da se organizuje spasilačka ekipa, recimo kada je kupanje i rekreacija u pitanju. Sa druge strane, mi ćemo sledeće godine završiti naš otvoreni bazen, ali to ne znači da opet nismo zainteresovani da ili uzmemo na duži rok da upravljamo tim kupalištem, odnosno kompenzacionim bazenom 2, koji, kako mi vidimo, nije u službi proizvodnje električne energije, ili smo takođe zainteresovani da postanemo vlasnici toga, kako bi opet kroz duži vremenski period mogli da planiramo razne aktivnosti na tom bazenu. Ono što mene takođe, kako da kažem, inspiriše da mi i dalje nastavimo da razgovaramo sa Elektroprivredom Srbije, jeste da imamo neke informacije da postoje ugovori iz 82. i 86. godine u kome se definiše da je KB2, odnosno kompenzacioni bazen 2, neka vrsta nadoknade Piroćancima za uzimanje reke u nekim trenucima i da je to namenjeno da se ljudi osvežavaju leti, ali čak i neke zimske aktivnosti rekreativnog karaktera kao što je klizanje ili tako dalje, da sada ne licitiram time. E, iz tog razloga mislim da je potrebno da mi na fair način kao i sada razgovaramo sa Elektroprivredom Srbije i ja mislim da će gradonačelnik u najskorijem roku i neposredno da razgovara sa svim zainteresovanim stranama i u ministarstvu i u javnom preduzeću, kako bi dalje iscrpili sve mogućnosti da taj kompenzacioni bazen 2 dođe na upravljanje gradu Pirotu na duži vremenski period ili da pređe u vlasništvo. Nama je zaista u interesu da se Pirot stara o tom prostoru. Postoje razne ideje iz turističke organizacije, možemo da poribimo taj bazen, može da bude biser turizma, sportski ribolov, boravak, restorani, da sad ne licitiram time, ali je i dalje u tom našem potezu koji razvijemo zatvoreni bazen, otvoreni bazen, teniski tereni, golf tereni, kompenzacioni bazen. Znači, povezali bi jedan deo grada u rekreativno, sportsko, turistički, biseri u kapacitete u tom pogledu bi podigli na veoma više nivo. Nadam se da sam odgovorio na vaše pitanje. Ja smatram gospodina Grčića i tekako relevantnim da komunicira s gradom, a i s druge strane mislim da je on pod nadležnošću tog ministarstva.
i zaista se nadam da nismo iscrpili sve mogućnosti, da ćemo dalje razgovarati o tome, da i taj problem rešimo i da Pirot dobije još jedan ozbiljan turistički potencijal u narednim godinama. Kako objašnjavate odluku da odobrite Domu kulture da organizuje koncerte u parku kod Kalea, kada nisu bili obezbeđeni svi tehnički uslovi? Čudi da su nadležne inspekcije odobrile koncert. Pa evo ovako, znači nema mog odobrenja, pitanje je upućeno meni, zato na takav način odgovaram, nema tu odobrenja mog, niti bilo koga iz uprave, gradska uprava naravno finansira i podržava Dom kulture u svojim aktivnostima, koji je policijskoj upravi bio obavezan da prijavi skup takve vrste sa predviđenim brojem posetilaca, sa informacijama o redarima, o obezbeđenju i o nekim drugim tehničkim uslovima, kako ste naveli u pitanju. Što se tiče Kalea, vi verovatno znate da jedan toalet postoji u arheološkoj postavci trenutnoj, koji je bio otvoren. Znači, to je toalet sa svim sanitarnim uslovima, međutim, mi smo smatrali da je on poprilično daleko i da je nedovoljan za predviđeni broj ljudi koji će u tom prostoru da boravi. Dom kulture je pozvao komunalac i zamolio da se daju ta dva mobilna toaleta koje koriste radnici kada negde rade ili za neku drugu namenu, i komunalac je jednostavno izašao u susret. Priča da se tu potkopavaju temelji tvrđave spomenika kulture uopšte ne stoji. Ti toaleti su uklonjeni odmah nakon završetka trećeg dana. E sad, da ne ispadne da ja branim neku tezu zašto su ti toaleti bili tu. Tako je, ti toaleti su iznuđeno rešenje. Ti toaleti nisu nikako vizuelno prijatno rešenje. Ali pitam ja sada, gde bi onaj broj ljudi eventualno mogao da koristi okolo prostor za eventualne fiziološke potrebe. Šta smo mogli da uradimo? Taj jedan koji imamo bio je nedovoljan. Sa druge strane, evo i jedna ekskluziva za vas. Mi, pored toga što smo projektovali kod parkinga dva toaleta, projektovat ćemo i kod arheološke postave, sada postavke dva toaleta, i oni će biti, eto da kažemo, verovatno dovoljni za posetioce koje dolaze. Ono što je meni čudno, kako da se to pitanje postavlja sada nama, jer u prethodnom pitanju, jednom od narednih pitanja, pominjete osveženje festa. Isti ti toaleti su bili na osveženje festu. Šta je bilo pre rekonstrukcije tvrđave? Pa onda imamo pitanje da li druge manifestacije ispunjavaju uslove koje se događaju u tvrđavi, a bilo je i Narodnog pozorišta, i programa za decu, i raznih drugih manifestacija, festivala, na istom tom mestu niko nikada nije postavio pitanje da li su ispunjeni uslovi i zašto mi odobravamo ili ne odobravamo, i da li su nadležne inspekcije reagovale na to. Ja zaista kažem, iako nisam ja zvao komunalac, podržavam tu odluku, i ako javnost hoće krivca, evo, ja stojem na raspolaganju da budem kriv. Nije ovo ni bahatost ni ništa, nego samo merim 5000 zadovoljnih ljudi koji su prošli te tri večeri na tim koncertima, i propust koji, nazovimo ga propust, a ja ću ga nazovem jednostavno situacijom koju trenutno imamo. I vama takođe želim da pokažem jednu stvar, čisto da govorimo o takozvanoj cost-benefit analizi. Ja ovde imam ponudu, neću da pominjem firmu, koja daje tri mobilna toaleta, znači za taj period koji im bio potreban, gde traže 120.000 dinara za tri dana. Znači, što sam smatrao apsolutno neefikasnim, i sutra bi neko rekao ko je dao 1000 eura za postavljanje tri toaleta. Takođe, dobili smo ponudu i za tri mobilna toaleta da kupimo 4500 eura, ali nije to samo 4500 eura u tom delu, već mora da se nabavi priključna mašina za vozilo koja će da isisava sadržaj iz tih toaleta, što košta otprilike još toliko. Dakle, naša ideja je da postavimo fiksne toalete koji će tu služiti svrsi godinama na osnovu projekta, jer ću ja sutra da pitam kako neko uzima mobilne toalete plavo-bele boje i stavlja ih na spomenik kulture koji je od kamena.
Znači, postoje mnoga pitanja koja mogu da se postave, ovo je bilo iznuđeno rešenje, daleko od idealnog, može neko da ga nazove i sramota, mi smo samo hteli da sa ta dva toaleta podržimo onaj jedan, kako ne bi bilo toliko gužve i da ne stvorimo situaciju da ljudi vrše nuždu u spomeniku kulture svuda okolo. A jednostavno, sa druge strane, imali smo situaciju da moramo negde da organizujemo koncerte, nadam se, evo idemo ka sledećem pitanju, da će to biti sledeće godine na drugom mestu gde će celokupna infrastruktura za takve događaje da postoji. Ali opet kažem, ako krenemo tom logikom, onda niti jedan događaj, niti deca sa dečijim mobilijarem i igralištem ne bi mogli tamo da borave, jer jednostavno uslovi nisu ispunjeni. E sada, sa druge strane, veoma agresivnu kampanju započeli ste u novim ekskluzivnim mestima. Neki mediji koji slabo znaju prošla vremena, nazvali su ih hramovi kulture, bašta starog doma kulture, bila je zaista hram kulture, ali dok se neko nije setio da s neba baci ovu staklenu tvrđavu usred bašte. Pa ovako, prvo, ne razumem šta znači agresivna kampanja. Jednostavno, ja mislim da sam dao pune tri izjave vezano za tu ideju. Tu ideju sam ja kandidovao, a moje kolege prihvatile na taj način, zato što ako se sada prebacimo na odgovor iz prethodnog pitanja, jednostavno spomenik kulture treba da bude spomenik kulture, iako je gradić nešto najlepše što imamo, a da sa druge strane projektujemo malu scenu koja je potrebna na nekom drugom mestu. Odgovor na vaše pitanje sledi. U centru je grada, na ravnom je prostoru, ograđen je, ima kulturno nasleđe i ima dovoljan dotok električne energije, odnosno trafostanicu u tom dvorištu. Sa druge strane, ja bih vas podsjetio da niko nije bacio stakleni objekat tamo. Kada se gradio arhiv istorijski, bio je raspisan konkurs. Znači, gradska uprava je raspisala konkurs i jedan deo tog konkursa je implementiran kroz gradski arhiv. Ja mislim da je to bilo slovo S ćirilica sa takvom vrstom objekata, a u tom potezu gde je i stari dom vojske i radio klub Goran i tako dalje, i to je, u tom objektu su trebale da budu razne druge ustanove, za sada je arhiv kao takav isprojektovan i izgrađen i ne bih rekao da je neko samovoljno iz gradske uprave bacio objekat tamo, već je raspisan konkurs za najbolje rešenje i po tom konkursu se naravno glasalo. Sa druge strane, hoću da kažem i još jednu istinu. Stari dom vojske je bio objekat koji je bio sklon padu. Nije ga niko namerno srušio, nije ga srušio sa namerom da uništi radio OSU. Omladinski savet je bio na izdisaju u celoj Srbiji pa i u Pirotu. Niti ova garnitura, vlast, nazovite kako god hoćete, gradonačelnik je 18 godina na funkciji, mnogo ranije je uništen i urušen dom vojske. I stari dom vojske, radio se i tako dalje i tako dalje. Tako da mislim da tu jednostavno nema nikakve namere bilo koga da vraća nešto staro. Ja vam kažem, nadam se da će ovo biti nešto novo. To će biti jedna bina koja će ispod nje imati svoj depo, koja će imati backstage za učesnike, gde ćemo isprojektovati pristupne toalete za sve posetioce i da to bude zaista jedan, ajde nazovemo ga hram kulture kako god želimo. I moram još nešto da kažem, pošto sam video komentare na društvenim mrežama, ne. Ni jedno drvo neće biti posečeno. Jedno drvo je izraslo u ogradu koje deli arhiv i gimnaziju, jedino će ono biti uklonjeno, ono je samoniklo i počelo je da urušava ogradu, zato će biti posečeno. Inače, od onog drveća koje je u parku, ni jedno neće biti posečeno. Šta više, mi smo promenili orijentaciju cele bine iz tog razloga da ne bi posekli ni jedno drvo, da park bude takav kakav jeste. I naravno, na kraju, hoću samo da kažem, niko tamo ne uništava ništa. Mi to ne možemo nazvati parkom, mi ga nazivamo dvorištem arhiva, a po meni je neracionalno da takvo jedno mesto ne bude park. Treba da bude omladinski park. Pored omladinskog stadiona, dvorišta gimnazije, trebamo da imamo i omladinski park gde će pre svega
sve mladi ljudi koji pohađaju gimnaziju da uživaju uz muziku, da sede. Moja je slika kao neki, ne znam, Berlinski univerzitet, gde će zaista na travi mladi ljudi da uživaju uz programe. E sad, dolazimo i do toga. Da li vraćamo nešto što nije? Pa, pored infrastrukture u kulturi, mi zaista planiramo da imamo i ozbiljnu promenu programa u kulturi. Znači, ne želimo više da kulturno leto bude fokus. Fokus mora da bude cela kulturna godina. Da znamo od januara do decembra plan kulturnih aktivnosti iz svih ustanova. Naravno, u leti je najviše ljudi tu. Fokusirat ćemo programe u toku leta, ali neće Pirot više imati samo kulturno leto, već godišnji program u kulturi. Taj godišnji program u kulturi i tekako treba da podrži ta mala scena i mislim da je to konačno jedno rešenje. Opet kažem, ja sam siguran, mi od 55.000 ljudi morat će neko da kaže da mu se ne sviđa, morat ćemo da pretrpimo i kritike, ali smo mi zato tu da trpimo kritike i da od odgovornosti ne bežimo. Ali rešenja koja pronalazimo, ukoliko naravno ona budu dobra, će da budu, zar ne, i otisak našeg boravka ovde. Eto, to je, nadam se, sam odgovorio. Kada je u pitanju sajamski prostor za zabavne programe koji se planira, kada govorimo i o tom aktualnom objektu gde je predviđen je zapravo bio za zelenu pijacu, on mora da pretrpi i određene promene, dakle, skoro ista investicija da bi se uopšte napravilo nešto novo. Tako je. Što se tiče sajamskog prostora, mi smo tek u fazi projektovanja. I to projektovanje uopšte neće biti lako. Evo, na stolu ispred vas stoji zatečeno stanje i neće kratko trajati. Sa druge strane, svesni smo da će to da iziskuje ozbiljnu količinu sredstava za rekonstrukciju i ja smatram lično da tu grad neće moći sam. To će da bude tema nekih projekata, da li sa delegacijom Evropske unije, da li sa nekim ministarstvima, da li u prekograničnoj saradnji, uopšte neću da licitiram oko toga, ali smatram da mi moramo da imamo taj projekat spreman. Zašto ja smatram da je Pirotu potreban sajamski prostor? Jednostavno, mislim da dugujemo sportistima mir, odnosno sportsku halu. Za svaku organizaciju koju radimo u sportskoj hali uzmemo dva dana pre, dan dva u toku i dan dva posle sportistima, ponekad u sred treninga, ponekad u sred sezone, ne odigravaju se utakmice. Sa druge strane, onaj parket je projektovan i ostavljen za sportske delatnosti, a ne za neke druge javne manifestacije gde se oštećuje. To je prvo. Drugo, rekli smo da hoćemo da napravimo promene u programima u kulturi, hoćemo da napravimo nove programe i što se sajamskog karaktera tiče. Znači, ne govorimo mi uopšte samo o sajmu peglane kobasice, sajmu knjiga, ribolovačke opreme, sajmovima zapošljavanja. Gledat ćemo da jednom mesečno imamo neku aktivnost centralnu u tom objektu. Sa druge strane, taj objekat treba da bude i komercijalnog karaktera, treba i druge zainteresovane strane da ga koriste. I sad, ako pitate zašto, u centru je grada, ima parking kod Maksija, postoji parking i za ulici, postoji parking kod Rode i postoji parking tamo kod Forma Ideale. Može bez problema peške da se dođe do tog objekta, pošto u centru, oni koji ne dolaze, postoji parking, postoji infrastruktura, postoje svi priključci, postoji površina, postoji hala i postoje prateći objekti koji mogu da budu u svrhu tog sajma. Ono što sa čime se ja ne slažem, jeste da mi gradimo objekte da bi ih rentirali, da bi ih izdavali. Smo uz veliko poštovanje i ljudima koji drže kinesku prodavnicu i komunalcu koji sa njima sarađuje, naravno da je bolje da se neka sredstva dobijaju od izdavanja nego da to zvali prazno, ali smatram da objekti javne namene moraju da imaju svoju svrhu drugačiju, a ne da na takav način neću da kažem, gubimo prostor, već stvarno u centru je, da je negde malo prema periferiji, bilo bi mi mnogo logičniji, a sa druge strane nemamo sajanski prostor.
Što se tiče cene, bit će verovatno poprilično visoka, ali ja se nadam da ćemo naći podršku u narednim godinama da izgradimo taj sajamski prostor i da jednostavno opet dobijemo infrastrukturu što se tiče turizma, zašto ne i preduzetništva, a taj prostor može da bude i rezerva kada na otvorenim prostorima pada kiša i kada vremenski uslovi ne dozvoljavaju da se jednostavno na veoma u kratkom vremenskom periodu stvore uslovi da se ti događaji prebace tamo. To imaju svi ozbiljni gradovi, mislim da je Pirot zaslužio konačno da ima takav prostor. Pirot je u prošlosti imao i velike događaje. Eto, da podsjetimo na manifestacije Mršavi i debeli, Paunov memorijal, Prvi glas, Pirolet, Sportista godine, Ličnost godine, Festival folklora, Peglane kovasice, Turnir u košarci, ali i Festival osveženje. Nekako, to je zaista bilo nešto po čemu je Pirot bio prepoznatljiv, ali, eto, ako možemo da prokomentarišemo makar Festival osveženje. Vi ste i bili u organizaciji, tog festivala nema u poslednjih nekoliko godina. Šta je sa tim festivalom? I zaista možemo da nadovežemo na ovu priču i ono što želim u nastavku da vas pitam, to je da Pirot nema neki događaj festivalskog, takmičarskog karaktera. Da, pa opet ću da vas uputim na prethodni odgovor, to je da mi zaista želimo da donesemo neke nove stvari u kulturi. Šta znači nove stvari? Evo, to ću ekskluzivno takođe vama reći, ako mislim direktorima kulturnih ustanova, to da kažem. Pre svega, mi moramo da radimo na decentralizaciji i dekoncentraciji kulture. Podržali smo festival kratkog istraživačkog studentskog filma u Temskoj i to je jedan primjer kako se treba raditi. Znači, kultura ne samo u urbanim područjima, već i kultura u ruralnim područjima. Ukoliko ne organizujemo kulturne manifestacije u ruralnim područjima, onda moramo barem da obezbedimo besplatan prevoz za ljude koji žele da konzumiraju kulturu kod nas. Sa druge strane, moramo da jednostavno malo drugačije gledamo na stvari. Inovativne ideje, došle one od fizičkih lica, od grupe, neformalne grupe građana, od nevladinih organizacija, od fakulteta koji se sami javljaju, univerziteta, mi moramo da prihvatamo. Mi ne smemo da budemo zatvorena ljuštura koja iz godine u godinu promoviše i realizuje iste programe. Moramo da nađemo nove saradnike, memorandume o saradnji sa raznim fakultetima, pre svega koji dovode mlade ljude, studente koji promovišu svoje inovativne ideje, inovativne vrste umetnosti i to pojeftinjuje program. Najvažnija stvar sam zaboravio da kažem, a to je da kada organizujete jedan javni događaj, mislim da je grad Pirot bina sa ozvučenjem za 3 dana koštala 400.000 dinara. Pa nije meni mala scena pala na pamet samo zbog toga, već zato što kad proračunate koliko smo dali samo na bine i na razglase u prethodnim godinama, doći ćete do toga da smo mogli kupimo 3 naše. Znači, fiksna instalacija bine, nabavka našeg razglasa i nekoga ko zna da radi audio i video produkciju i da uštedimo taj novac. Dakle, to je smanjivanje cene koštanja kulturnih aktivnosti i manifestacije u Pirotu. Ako ćemo razgovaramo o honoraru, nema problema, ali nećemo da najmimo bine, da najmimo razglase onda kada ne moramo. Kada je neki drugi javni događaj u pitanju većih kapaciteta, onda je to meni u redu, ali jednostavno mislim da sa malom scenom cenu koštanja kulturnih manifestacija smanjujemo. I sada, sve ove manifestacije koje ste pomenuli, čini mi se da nisu baš sve bile u istim trenucima, ali ajde da govorimo i o osveženju, koji je takođe bio u srednjem gradu i koji se takođe odvijao, nažalost, mislim da je poslednji bio 2018. To je već nekih 4-5 godina. Zašto više ne postoji? Razlog je isključivo jedan. Jedno udruženje ne može da nosi tako veliku manifestaciju, to je bio festival koji je trebao da se razlikuje produkcijom, da se razlikuje marketingom, da se razlikuje pristupom, da se razlikuje odabirom bendova, da promoviše uspoznate bendove, mlade stvaralce u Pirotu i sve je to funkcionisalo dok jednostavno
nismo doživjeli finansijski krah, mi smo doveli u rizik ne samo udruženje, mi smo doveli u rizik i nas nekoliko koliko smo ulagali u taj festival, u stvari ne u rizik, već u štetu, u klasičnu ovaj štetu, i morali smo da prestanemo sa organizacijom. Evo sad ću vam dati samo jedan primer. Ja mislim da oko 2 miliona dinara koštaju samo honorari za sve tri večeri. Uzmite me ovaj, sa rezervom. Zamislite jedno udruženje koje dobije 200.000 dinara donaciju da nosi jedan takav festival. Da uđe u rizik da jednostavno 10 puta više sredstava pokuša da nadomesti preko drugih izvora finansiranja. To je jednostavno nemoguće i smatram da takva vrsta kulture mora da bude podržana od strane sistema, a ne od strane pojedinaca i udruženja. Da, pojedinci udruženja uvek, ali moraju da ih dočekaju otvorena vrata u ustanovama kulture i da ustanove kulture kažu zajedno sa ovim udruženjem na njegovu ideju realizujemo to i to. To je onda meni okej, okay, a nije pošteno prema ljudima ovaj, opredeliti im recimo 200.000 dinara očekujući od njih da naprave jednu takvu veliku manifestaciju. Kultura, zaštita životne sredine, to su skupe stvari, ali moraju da postoje. Tako da, to je otprilike odgovor na vaše pitanje. Predložili smo i kompletnu analizu stanja u pirotskom sportu i donošenje odluke o novoj politici. Tako je. Ja sam tu rečenicu pročitao i nju ne smatram pitanjem. To je konstatacija s vaše strane. Vidite ovako, ja samo imam da kažem da mi po zakonu o sportu ulažemo ozbiljna sredstva u pirotski sport. Nekih 70 miliona dinara trošimo na sportske klubove, odnosno ne trošimo, nego promenit ću izraz, ulažemo. 59 klubova, to nije malo, niti kao broj klubova, niti kao broj ljudi. Postoje mnogi ljudi koji se rekreativno bave sportom, postoje mnogi ljudi koji žive od tog novca. Opet kažem, svaki propis, pre svega zakon o budžetskom sistemu i zakon o sportu, moraju da budu ispoštovani. Sada o toj vašoj platformi želeo bih više da čujem, ali jednostavno nemam informacije. Opet kažem, smatram to kao konstataciju, a ne kao pitanje. Čiji je sajt grad Pirot? Ja mislim da nema sajta, mislim da ima samo naloga na društvenim mrežama. Ti nalozi su u vlasništvu grada Pirota i jednostavno smatrali smo da pored medija koji redovno izveštavaju o raznim aktivnostima koje grad Pirot ima, trebamo da uložimo truda u profil grada na društvenim mrežama. Zašto je to tako? Sada ću vam reći. Potrebno je da neko informiše o aktivnostima gradske uprave na dnevnom nivou, ali o svim aktivnostima gradske uprave. Mediji imaju medijsku slobodu da neku temu smatraju za prioritet, neku temu da smatraju manje važnom, te da neke aktivnosti i ne objave, jel' tako? A nama je potrebno da neko prati sve naše aktivnosti i sve te aktivnosti objavljuje i naravno bez bilo kakvog upliva, to što ja volim da kažem, bez umetničke slobode, neke novinarske propisane subjektivnosti, da jednostavno imamo takav pristup društvenim mrežama, sa druge strane i društvene mreže, pa i vi kao mediji, svaki medij koristi društvene mreže kako bi da se, tako izrazim, boostovao svoje informacije, svoju popularnost kod građana. E sada, želim da upotpunim odgovor na vaše pitanje. Znači, postoje izuzetno mala sredstva koja se mogu dati određenim privrednim subjektima da to rade. Dakle, to su više struko, pa i 10 puta manje sume od onih koji dobija i najmanji mediji, ali jednostavno treba da se odabere neko ko će to da radi na osnovu nekih referenci koje ima. Dakle, odgovor na vaše pitanje je vlasništvo je grada Profil. I na kraju, na redakciji smo odlučili da obavimo jedan razgovor sa predstavnikom gradske uprave zaduženim za investicije. Dobro. Da li nam možete to omogućiti? Da li ste vi poslali mail, da li ste pozvali osobu koju navodite ovde, znači... U ovom trenutku ne.
Do sada ne. Ja vam garantujem da ako pozovete kabinet, ako pustite mail, da ćete dobiti termin da se vidite sa gospodinom Ćirićem. Koliko ja znam, do sada nije odbio nikad ni jedan medij. Ajte, pokušajte redovni putem, pa ukoliko slučajno imate problema, ja vam stojim na raspolaganju. Hvala za izdvojeno vreme i za sve. Hvala vam.